Zaista mogu da kažem da je ponovo zadovoljstvo da je 2016. godina, koliko god da je bila u raznim aspektima teška, finansijski dobra za grad Pirot. Zbog toga imamo predlog o rebalansu budžeta koji će se naći pred odbornicima već u petak. Najveća karakteristika ovog rebalansa je što smo izdvojili novac za rešavanje svih problema koji su u prošle tri godine nastali ne našom krivicom oko isplate prevoza za radnike u osnovnim i srednjim školama i nadoknade koja se javila između plaćene cene i one cene koja je trebala da bude plaćena u predškolskoj ustanovi Čikrela Zmaj. Mi smo, što se tiče toga, izdvojili nekih 40 miliona dinara i već krenuli isplatu u nekim školama iz prenamene, a posle usvajanja rebalansa iz dodatnih izvora. Dakle, svi radnici u osnovnim i srednjim školama će dobiti isplatu do kraja godine oko naknade za prevoz i svi roditelji koji su platili veću cenu od propisane greškom predškolske ustanove Čikrela Zmaj će takođe dobiti korekciju isplate. Za škole je namenjeno negde preko 45 miliona dinara, a za predškolsku ustanovu oko 12 miliona dinara. I još jedna karakteristika ovog rebalansa je da zbog novih zakonskih rešenja moramo da izvršimo preregistraciju Direkcije za izgradnju grada, da ćemo sredstva namenjena izvođačima radova prebaciti u gradski budžet, tako da ćemo isplatiti sve izvedene radove svim izvođačima radova, ući ćemo u 2017. godinu potpuno čisti. U novom maksimalnom broju zaposlenih radnika, to takođe menjamo zbog toga što menjamo status direkcije i zbog toga što će jedan deo radnika preći u gradsku upravu. Neće biti sve odmah popunjeno, čeka se naravno saglasnost nadležnih ministarstava, uredba o zabrani zapošljavanja koja je trebala da važi do januara 2017. je produžena do 30. marta 2017. godine. Nadam se da će posle toga prestati da važi, da ćemo konačno dobiti saglasnost vlade, ministarstva za lokalnu samoupravu i ministarstva financija, da ljude koji dosta već čekaju, dosta dugo rade u statusu na određeno, prevedemo u status za stalno i čak neke nove prijeme.